Pozdrav ljudi, dobroši u novi video, sa mnom je Nix Suhraman, stari prijatelj, dobri poznanik. Igraćemo Block Dash, popuno novu ludu igru za igru s igranjem prijateljima. Znači igra je komedija, igramo ja i on, evo ušao je neki s nama da igra. Znači neću vam ništa pričati, skontat ćete odmah. Postoje razni level i razni način da se pobedi, igra je presmešna, prezanimljiva. Uglavnom je cilj da prijatelju sapletete nogu i da on padne, da se polomi i da vi pobedite. Znači igraju se male, kratke runde. A treba da se pobedi na kraju, znači imate postavljanje blokova, guranje, aimovanje, trčanje, skakanje i građenje. Sve je lako i jednostavno i neće biti nikakvih problema, znači prva fora je da se uzme ovaj blok. Tako da, sad mi skačemo tu pa ko će prvi da skoči, pitanje. Zašto? Aha, imam ideju. Aha, ajde. Slušio s tima. Šta si kek? Čite? Ne, gotovo. Op, ihaaa, znači, ko ostane na vrhu taj pobeđuje. Okej, prva runda je moja. To si čitove upalio. Čitove, kakve čitove, prvi put vidim igru bre, kad pre. Da si igra tu dva dana i onda. Šta? Šta? Stani! Ne, fuck! Kako si ti skočio? Kako si ti skočio? Hoću uspjeti? Ne, htio sam ti sruši, gotovo. Op, uhuhu, uspeo sam. Šta ovaj radi? Nemam pojma, ovo se zapleo nešto, lik si izgubio skroz. A, dobro, dobro. Dve sam uzao, idemo dalje. Ne, kako? E, nećeš. Ček, imam ideju. Ja, šta glava dođe do tebe? Glava? Možeš gurnut nekog, to znaš. Da, sad će ti se lava pojaviti random. Da, znam to da će, Dobro. Ne, ne. Ne. Okej, treće papet da zoveme, ajmo dalje. Neću. Dobro, ček šta je sad? Opet je survival. A sad tu moraš skoči, da, tu sad preskoči. Evo koji će pa, a ti ćeš, možda ćeš kod Eri i tamo kod njega i ti sa njim se svađaj. Ne, ne. Pa on ne vidi njega što se zagradio. Gde ćeš? Ajde skoči, ajde. Ajde ti. Čekaj kako? Ne! Ne! Nisam ni video! Fuck! Ovo ti je bila najbolja taktika ikad, znači nisam vidio šta se dešava, dobro, dobro. Sam pija. Da možda se sruši, ja sam ono ispod debil što sam otišao prvi onda. Da. Aaaa, neka. A čekaj, nisi izginuo, ja sam odmah pobedio. Aaaa, dobro sam znam. Dobro, čekaj. Kako si? Skoči toliko! Čisto sam zaglavio. Lava, uvijek igra u moju korist, znači kad god ima lava ja sam pobedio. Aaaa, htio si. Ajde, dođi. Skoči. Evo me. A ti je, čekaj, šta tu treba? Daj vam pojma šta treba u ovom. Survival, kao preživi. Aha. Ne! Šta pojavili se blokovi i izginuli smo, ja sam pobedio, ne znam kako. Kako si ti pobedio? Zato što kao trebalo je pobeći od tih blokova i onda kao. Aha. Šta to sad? Sve kako proći. Čekaj, imam ideju. Ajde ti idim prvo. Ajde, pa ja bi išao da mi ne saplićeš nogu. Aha, skužio sam kako. Ajde, tu sam. Ohohoho! Obojica ste se ubili kao. Jao majko bilo, okej, ovo je dobro bilo. Dobro. Pobedio sam, većinu vremena ništa nisam radio. Ja sam držao blok, skužio si. Jel opet survival? Je. Neću se s njim. Ajde. Zna igrat ovo. A možeš gurat nekog, desni klika držiš, šutneš ga. Aha. A, znači istaraš ga s polja, pa ti ga samo odgradi i istaraj ga. Ovaj se zaglavio, idemo ja i on ćemo tu kampat, šta ima već. Pa ali ako se pojavi lava, izgorit ćete. Šta? Jel te sve znam? A da, ja sam kampat u ovoj. Neka pa prošli put si ti da se otero, sad neka bude tebi. Ne! Ne! Ne šta? Kako? Ne pa srušio si nas skroz. Ček, ti si izgoreo? Jesam. Odeš skroz desno i taktika je da njega zaglaviš lijevo prije sebe i to je to, samo spamaj plejsanje bloka. I to je to. Ne, probam. A zadnji on tebe, a? E, desni klik možeš ga gurnut, kad držiš desni klik, kao. Ja mislim da ga možeš gurnut tako, kao, tako ga šutnuš.
A šuta ga li ništa od toga? Samo skoči, kad dođe do tebe imaš mali prolaz. Ne! Ja se baci, on je stojao smrad, ja ne mogu da veram. Ja mogu se ga zezuti. Da. Zašto? Ne, šta si radio? Ne. Šta si? Ne. Ispalio se najstrašnije. Aj, ovo je tako. A da, ovo... Ne! Ne, kako sam ja propao? Gotovo si moram... Kako sam ja propao? Ne! Srušimo, srušimo ispod. Sruši, sruši, sruši. Gurnuo te, ne da ti da se popneš. Ispalio se glupan, gluper da skočio je kao ti u onu lavu, nije skonto. Dobar. Ponovo pobjeda za mladog Aleksusa Suprima. Šta ponovo, prvi put smo igre. Kako je krenuo glupo, nije imao pojma, i onda je skonto svaku foru i stalno na zezde, znači ili odvoji se sam, ili nas u glavi, ili... Be the first to reach the goal, dobro. A mene i njega su stavili na istu stranu. Ti imaš prednost. Ti si pobedio ali već. Ali ne čini se. Ko da imaš. E sen, ako ovo uzmeš... Nema sile, znači otišu si gore, ovaj te nije sabotirao. A! Tu će te lava spovnati. A nije to lava, ne ostalo je prepreka. Što? Zezaš. Ne vidiš što je, ne. I... Ajde, lidete. Ovo je mene sabotira. Pa svi se sabotiramo, znači ovo je bilo samo ko će imati više strpljenja. Ili sreće. Ovo je stvarno legendarna igra za igranje s društvom, znači baš je zajebancija. Evo četvrtog. Ajmo ga, ušli četvrti, Lando. Da, gotovo on je, ja mislim da je on pobjedio. Kako znaš? On je na strani, a lava ide prema gore. Trebaš otići skroz u čošak, znači skroz gore desni. E, pazi sad. Ja, glup je. Zamo se u lavu, dobro. Dobro. O, zanimljivije ovako kad nas je puno, brate, ovako se bijemo sam ja i ti. Ne! A, da! Ne. Da! Uhuuu! Kata! Opa, idemo. Gle, ovo smisu. Ne, udari me! Ne! O, živ sam! To. Nekako sam živ. Kako te zagradio? Zagradio te gore. Što? Ovdje se sociti njega. Njega, zaglavljen je. Zaglavljen je tu. O, lava ide od zgora. Ne! A? Opa. A! Neću valjda. Šta se dešao? Ne! A! Ne, what the fuck, šta se dešao? Ne! Ovo me gurno! Ja ne mogu da verujem da se ti preživio! Da, gledaj! Šta se desilo? Ja ne mogu da verujem. Ovo je, znači, preživio sam 15 puta više nego što sam trebao. Najbolji u hvatanju kockica, legenda, još samo jedna i povedio sam. Daj survival, tamo imamo šanse. Evo ga, sad će biti survival 100%. Čudi me kako nema neki mod gdje se nešto gura ili tako nešto. Šta? Close the game. Šta? Puklo? Ugasio si partiju, da? Nisam imam 4 pobjede što bi ja ugasio, ne bi to nikad uradio. Meni vrlo jednostavan, samo opcije, igra perfektno optimizana, radi sve ko zmaj, tako da block dash, nača igra, stisnete play, pozovete prijatelja i uživate u online igri, browser gamesu, koje trenutno, aha evo ih, ili igrate lokalno sa prijateljima, skinite igru, link je dole, nećete se pokajati, vrh igra za prijatelje.